Se ovde i dobro došli u novi. Ima da izaminiramo sada. Okej. Stalak nosu. Iđa da pogine. A primećuješ ti ovoga gospodina ovde, ovoga da briće, ovoga, ovoga, ovoga. Mate, šta? Šta? Majko, bilo čas. Daj, da se meće. Da bi malo ljubavi, srećan rođendan unapred, znam da je moglo bolje, ali... Šta je ovo? Znam da je moglo mnogo bolje, ali... Ovo je te bre ekstra ispalo. Čekaj, da pokažemo za kameru. Andreja, što je se neće pozvati? Ja, izvinjava se. Debra, kako cool. Ovo mi je najjača slika, ubedljivo. Ubedljivo je slika ova. Da. Možemo da idemo, ljudi, ja kasnim na zaključak. I ljudi, sad idemo na neko vrlo proizvodno takmi. Evo, poput pozdrav za Andreju, brate. Jebote, ovo je cool. Da snimate vlog ili šta, nešto? Da, snijemo vlog. Snijemo vlog, osmijem. Sad ćemo da te snijemo za Hasu. Očekaj, očekaj, sa nama. Ja se pomiram tamo, okej, ajde idemo, molim. Ajde, pozdravim. Gde si, Mimičke? Idemo, ajde. Pozdrav svima ljudi! Čekaj, mate, nisi upao kamer, budam! Pozdrav svima ljudi, mate, ovdje dobro, došli u novi na kanal The Crew. Danas imamo, kao što vidite, vlog sa mojim drugom Mateom. Pa Debra, upadni u kameru! Upao sam tebe. Nema! Jedan i tri, ja njemu... Tako da ljudi, idemo sada da slušamo ovdje. Koja se blamira, kako peva. Kako vam skupi bačicu? E, vidite, ovo je predivan poklon, nije, pokazat ću vam ga posle, kada ona bude pevala. Zapratite na Instagramu, Ani... Ima da poginem. A imate i privatni, za sve one koje interesuju. Ani, da, za sve one koje zanima. Prelazite ulicu! Za sve one koje zanima kako se ona krlja sa momcima. Au, ovo držiš avari, alo, polako. Ani, i, donja crta priv. Da, Aplauz. Hoću da zvonim tu sliku, reći što hoćete. Sad će da je obriše ljudi svi brzo follow, odmah. Inače, ovo je brka, Nešto 0-4. Ja sam jedan jedini, brate, znaš institucija. Ajde, loži se. I sada ćemo lepo, znam da je zvuk vjerojatno krš, jebem ga. Ali sada... Neću da kažem što me podsjećam. Svi znamo. Svi su to rekli. I sad idemo, slušamo Andreju kako peva, svi obojene polovajte. I snijemo vam kako peva. Ne, neću da snimamo. I ljudi, kao što vidite, stigli smo na sportski. Evo, Andreja se krije, sad joj vidite lice. Umorili smo se, Andreja je već znojela. Da, ne pitajte mi ništa. Igrala je bilijar, alo. Andreja, veliki pozdrav, znači veliki pozdrav, šta mi je vrlo važne osobi. Andreji, zna ona ko je. E, ja ću da napravim nešto. Zapretite svi odmah. A sada idemo da je slušamo. Nadam se će... ...vlogu je. Kakva budala. I ljudi, idemo, vetar mnogo duva, nadam se da se nešto čuje. Ali snimam vam kad uđemo tamo da vidite kako će ona lepo da peva. I Vace, javi se za kameru. To je bilo to. Nije bi to bilo to, uglavnom, bili smo na koncertu, snimili smo neke delove, ali ne znam koliko ćemo to moći da objavimo zbog copyrightovane muzike. Biće problema, ali probat ćemo još da tipa uradim 10 sekundi, pa copyright, pa još 10 sekundi i tako ćemo da napravimo nešto. Da ne dobijemo copyright, probat ću, obećavam. Uglavnom, sad idemo kući.
Vatić je možda upadno neka mala sranja zbog ovoga. To nije bitno. Tako da vidite kako je cool pozadina mračna. Ja bih sad stao ovo da slikam, ali Vatić se poprilično žuri. Nažalost. Nažalost. Vratit ću se ja ovo da slikam nešto. Vidite kako je cool nebo sa bukvalno ovdje. Ovdje da se slikaš, kako je genijalna slika. Stani. Okay, mate, ti snimaš vlog, ne slikaš je. Daraš se, ajde. E, tako. To možda bude isto slika, mogu da izvacim taj jedan frame sa mojom slikom. Sad ću da vam prom da vam snimim. Vidite, ovo vam je donji park. I sada mi lepo palimo kući, pa vam se javljam kad stignemo tamo gdje Vata živi. Poz, Matej, gas. I ljudi, nismo baš vlogovali, evo stigli smo, Vata ide kući, ja ću na put. Ako nam dođe još dva druga sada iz Makedonije, vlogovat ću opet. Mada te male šanse da on cijene dok ja ne odim za Beograd, tako da jebi ga. I to bi bilo to za ovu seriju vlogova, verovatno ćemo da izbacimo ovo s nekim retardiranim premećenim jer sečemo ovo, sečemo ovo. Tako da to bi bilo to. Vidimo se u novoj seriji vlogova tipa 16. 17. 18. februara. Očekujte nešto došao. Super, nešto novo i nešto sensacionalno. Da. I to bi bilo to. Nadam se da ste uživali. I poz!